Ne, nema već, malo opušteno samo i šta malo, bit ćete na YouTube. Ne bi. Zašto? A što tako? Što tako reagujete? A ja inače takakvi, jeste sosa? Odavde, zdravo. Ovo je trenic, zdravi sam sosa. Pa to je sosa, nemojte tako, vojvođanke, pardon, su sose. Kad kažem, kad kažem sosa, mislim na vojvođanke, jel' tako? Ja onom bačkulje, kao što kažem, to da. Je neko pogrbno zvuči. Jeste, bačvanka, bačvanka malo lepše, ali bačkulja baš, boga mi što kažete, malo pogrbno. To je moja, to je to moja mačka. Šta se dešava sa ovim zidom ovde? Ovo, mislim na ovo. Da. Aha, dobro, okej. Okay. Sad je to rešeno, jel? O, da. Dobro. Okej. Okay. Dobro. Evo ovako, to je to. Završavam. Okej, okay, to je to.